Dobrodošli nazad na moj kanal. Današnji video snimam povodom prvog rođendana svog YouTube kanala. Želela sam na neki način da vam se odužim i da vam se zahvalim za svu podršku koju sam dobila od vas do sada. Dakle, hvala vam na svakoj poruci, na svakom komentaru, dakle na svakom vidu podrške. Stvarno sam vam veoma zahvalna. Tako da kažem, htjela sam da vam se odužim i da spremim neke paketiće za vas. Najprije sam htjela da to bude jedan veliki paket, međutim kasnije sam odlučila da je možda bolje da to ipak budu dva kako bih mogla da obradujem dve devojke, a ne samo jednu. U nastavku videa možete da vidite sadržaje oba paketa kao i da čujete uslove za učestvovanje. Krećemo sa sadržajem prvog paketa. U njemu se najpre nalazi jedna paleta za konturisanje brenda Ingrid. U njoj dobijate bronzer, rumenilo i highlighter. Ova paleta sadrži čak 19 grama, tako da je prilično velika i potrajaće. I nju sam izabrala zato što je to multifunkcionalan proizvod, zato što bukvalno u jednom proizvodu imate tri. I delovalo mi je stvarno zanimljivo. Tako da, eto, nadam se da će vam se to dopasti. Drugi proizvod jeste ovaj Biotek multiregenerativni serum za usne. Ovo je poput balzama za usne, dakle izgleda ovako, evo ga ovde. I on je odličan za ispucale usne, dakle on regeneriše, osvežava, omekšava, hidrira, štiti i tako dalje usne. I mislim da može da bude odličan proizvod za leto, eto da negujete svoje usne. Zatim u ovom paketu nalazi se jedan parfem, u pitanju je Avonov parfem Eve Mendes Eve Alluring. Dakle, on izgleda ovako, to je parfem od 50 ml i eto, nadam se da će vam se dopasti. Zatim, također iz Avona, tu je jedna maskara, u pitanju je True Ultra Volume. Sad ćemo da vidimo, ona izgleda ovako, dakle prilično je velika, ima 10 ml u sebi. Maskara je svakom potrebna, maskaru svakako menjamo na 3 do 6 mjeseci, tako da eto, nadam se da će vam ova poslužiti. Naredni proizvod iz ovog prvog paketa jeste ovaj proizvod od Golden Rose-a. U pitanju je sjaj za usne iz kolekcije Metals. On izgleda ovako. Kamera baš ne hvata sad najbolje njegovu boju, zato što je napolju prilično oblačno, a ja imam ovo svetlo ispred sebe. Uglavnom, u pitanju je nijansa 02 Pink Nude i mislim da je onako baš lepa nosiva nijansa, iako je metalik. Sada, to što sam htjela da kažem, piše da je sjaj za usne, ali ja sam kod drugih devojaka koje ga imaju videla da ovo ima punu pigmentaciju, tako da vam ovo više dođe kao metalik ruž za usne. Eto, nadam se da će vam se i to dopasti, to sam sačuvala za vas. Mislim da je baš lepa boja. Zatim sljedeće jesu ovi stikeri za nokte od Essence-a. U pitanju je 35 komada i u obliku polumeseca su, različitih ima, ali većinom su u obliku polumeseca. Izgledaju kao zlatne šljokice, evo ovako vidite ih ovde. Dakle, ima različitih, uzmete, odlepite odavde, nalepite na nokte kako želite naravno, samo premažete providnim lakom i to će stajati, tako da to može biti baš zanimljivo. I idemo na posljednja dva proizvoda iz ovog paketa. U ovom paketu imamo i dva ruža za usne. Prvi jeste ovaj Avonov Mark Epic Karmin. Ja sam snimala video posvećen upravo ovim karminijima i pokazala sam vam na usnama sve nijanse, tako da ukoliko vas to zanima, ostavit ću vam link do tog videa u opisu da pogledate. Nijansa koju vam poklanjam je Be Loud. I ovo je jedna ovako vrišteće roze nijansa. Znate da ja ovakve nijanse volim, tako da eto, jednu takvu vam i poklanjam. I drugi karmin koji se nalazi u ovom paketu je također od Avona i u pitanju je Mark Tečni karmin. Nijansa je Love Spell i ovo je sjajna verzija. Znate da postoje i mat i sjajne, ovo je dakle sjajna. Nijansa je ovako ljubičasta i meni se baš dopada. Ja sam htjela inače da poručim sebi ovakvu nijansu, međutim pre neki dan mi je stigao jedan ruž slične nijanse, tako da ipak neću. Ali kažem, meni se baš dopada ova nijansa. To je to što se tiče prvog paketa, idemo sada na drugi. Prva dva proizvoda u drugom paketu identična su kao i u prvom, tako da imamo Ingrid paletu za konturisanje i Biotek multiregenerativni serum za usne. Odlučila sam da ova dva proizvoda ubacim u oba paketa prosto zato što su nekako univerzalniji. Dakle, ovo nam je svima potrebno, balzam za usne. A ovo je nešto što verujem da većina devojaka koristi i da će većini, dakle, biti potrebno. Tako da, kažem, eto, zbog toga sam izabrala, tako da to su prva dva proizvoda u ovom paketu.
U ovom paketu nalazi se i Kreuterhof anticelulitni peeling gel za tuširanje, ima 200 ml u sebi i ima dodatak aloe veru. Ovo se koristi 1 do 2 put nedeljno i mogli ste da vidite u nekim mojim videima da sam ja ovo počela da koristim u kombinaciji sa onim serumom protiv celulita i uskoro vam snimam video o mojim utiscima o tim proizvodima. Čekam još par dana da se završe te 2 nedelje koliko se proizvodi koriste. Tako da, drago mi je što će još jedna devojka dobiti priliku ovo da isproba. Meni se ovo stvarno za sad dopada, tako da eto. Ima neki onako osvežavajući miris limuna, eto, to mogu još da vam kažem. Ostatak ćete čuti u videu i eto, jedna od vas će dobiti priliku to da proba. Zatim u ovom paketu imamo Avonov novi proizvod Daily Skin Boosting Splash. Izgleda ovako, to je u suštini kao neka vodica za lice i koristi se poput tonika. Ima u sebi 125 ml, dakle koristi se pre dnevne kreme ili zapravo pre kreme, nije bitno da li je dnevna ili noćna. Dakle, pre kreme ili samostalno, dakle nanese se na lice. Ono što je važno, to sam vam čini mi se već rekla, jeste da kada koristite ovaj proizvod, ako izlazite napolje, da nanesete zaštitni faktor zato što u sebi ima glikolnu kiselinu. Ovo je za sve tipove kože i namenjeno je osobama koje imaju više od 25 godina. Ukoliko vi osvojite ovaj paketić, a nemate više od 25 godina, možete ovo nekom da poklonite. I u ovom paketu našao se jedan Golden Rose proizvod iz kolekcije Metals. Ovde se radi o olovci za oči. U pitanju je jedna divna tirkizna boja koja ima jako lepu pigmentaciju. Videla sam to kod drugih devojaka, ova naravno nije ni otvorena. Nijansa je 0,5. I dakle, ona izgleda tako. Baš mi se dopada kako izgleda i ukoliko volite ovo, sada za leto može predivno da izgleda. Ja sam ranije često nosila ovakve olovke, ali evo odlučila sam da ovu ostavim za vas. Naredni proizvod jesu ovi gliteri u obliku zvezdica od Essence-a, izgledaju ovako i na primjer ukoliko idete na Exit sada za nekih mjesec dana, ovo može predivno da vam posluži. Dakle, ove zvezdice možete da nanesete i na kosu i na lice i bilo gde, zalepite ih jednostavno lepkom za trepavice ili tako nečim i to je to. Kažem, ukoliko idete na Exit, ovo može biti super fora. Zatim ovdje imamo 2 Avonova karmina, u pitanju su marke Epic karmini, kao što sam rekla, snimila sam poseban video o njima, link vas čeka u opisu ovog videa. Ovo je nijansa Red Extreme, izgleda ovako, dakle jedna klasična, onako baš klasična crvena nijansa koja bi trebalo da odgovara svima, tako da to je prva nijansa. Drugi je također karmin iz ove linije, u pitanju je nijansa Street Style i ovo je ona zanimljiva sivkasta nijansa koju mnoge devojke vole. I posljednja stvar u ovom paketiću jeste jedna četkica, odlučila sam da ubacim i nju. Ona izgleda ovako i može da vam posluži za senke, za korektor i tako nešto, dakle za to je namenjena, vi naravno možete da je koristite za što god želite. Uglavnom, eto, želela sam i to da uključim u ovaj paketić. Dakle, to bi bili sadržaji oba paketića, idemo sada na uslove za učestvovanje. Ukoliko želite da učestvujete u ovom nagrađivanju, potrebno je naravno da budete pretplaćeni na moj YouTube kanal. Ukoliko se još uvek niste pretplatili, dugme subscribe je ispod, pa kliknite na njega. Drugi korak je da screenshotujete ovaj video i da ga podelite na Instagramu. Svejedno je da li ga delite na story ili kao redovnu objavu. Ono što je važno jeste da stavite hashtag koji će biti napisan ovde i da vam profil bude otključan kako bih ja to mogla da vidim. Kada to uradite, u komentar ispod ovog videa ostavite mi svoje ime sa Instagrama i napišite mi koji paketić želite. Dakle, pravila su jednostavna, potrudite se da ih ispoštujete zato što oni koji ih ne ispoštuju prosto bit će diskvalifikovani. Ono što je važno reći jeste da je nagrađivanje otvoreno samo za Srbiju, dakle ukoliko imate adresu za slanje u Srbiji možete da učestvujete. Također, nagrađivanje traje nedelju dana, pošto je danas subota 9. jun, nagrađivanje traje
do subote 16. juna u ponoć i u nedelju ću ja u opisu ovog videa da napišem imena dobitnica koje će posle naravno da mi pošalju svoje podatke. Za kraj želim samo da se zahvalim brendovima koji su podržali ovo nagrađivanje. Pre svega to su Avon, Sajt kozmetika i parfemi i Kreuterhof, tako da hvala i njima. Još jednom hvala i vama, učestvujte, ispoštujte sve korake i želim vam sreću. Vidimo se uskoro u nekom narednom videu, a uskoro vas očekuje i još nagrađivanja, tako da pratite me. Vidimo se. Ćao!